Čekajte, ljudi. Pa ja završi ovaj put, eto. Ma završili smo zajedno, zato što smatram da... Nema, nismo završili zajedno, zato što nije do mene. A što ti nisi htela se ljubiš s njim? Sad meni to nije isto jasno. Evo zbog toga. Zbog toga što će on za 4 dana, ili evo već sutra, da se ogradi od svega toga. Eto, zbog toga. Šta će on za 4 dana se ogradi? A evo, ili već sutradan kao što je sad to uradio. Ne, jednostavno... Miljana, molim te, znači, zato što ovo se dešava od strane drugih ljudi, zbog toga nas dvojni ne možemo nikako ništa. Tiše! Jednostavno smo i ja i ona i Nadžije i jednostavno... Tiše, ljudi! Teramo svoje... Kome govorim tiše? Jedan tera svoju priču, drugi tera svoju priču. On govori da ja sve lažem. Ona isto govori da sve lažem, znači kao deca od 5 godina ovde igramo... A šta je ono bilo jutro sada? Ne razumijem ništa, i čuvajte stanje. Pa ništa, juče je Ena došla sa... Pa dobro, juče... Dobro, jutro, tako je, Milan. Ali juče je bilo zato što je prošlo sa 12. Juče je došla Ena sa izbacivanja i jednostavno bila je već onako malo, što bi se rekao, nadrkana. Ja sam je prišao i rekao šta te to tako... Tišti. Da, ona je jednostavno rekla kao, zato što sam ja spao sa Ivom u krevetu. Da, ja sam 7 dana dečko imao dok nisam bila tu da očisti svoj krevet. Onda sam posle shvatio da je to zbog Luke. Od kurvetina, kako ti kažeš. Zato što je Luka bio... Ma, šta ima da spava neka devojka sa njim u krevetu ako on samo u nekom... U kakvom god odnosu. Ma, nebitno, Mila, ne. Ja sigurno neću spavati s njim, odvoji krevet od nje. Znači, nema šta da spava ona s tobom u krevetu, zar ne? Šta sam ja budala, ja sam došla, ništa nisam se obraćala, što se ljuta, šta ti je? Ja se s tom devojkom nisam se ljubio, nisam se vaćario po krevetu. Ma kakve veze ima, ja sam spavala na drugoj strani izolacije u odnosu na sve ostale koje su... I ti si spavala sa... Čekaj, sad će neko mi kaže da je realno, da ona kao pravi ljubomorno. Ona je kao ljubomorna ljubila. Ova kocovčina da mi komentariše. Nisam ja rekao da ona najveća kurvetina. Bila bi, bila bi. To se tako pravi, ali ja sam rekao da ona nije najveća kurvetina. Uradila, bila bi. Ne, rekao, ako remeti će ono to je uradila, poljubila se s Munjom, ja sam je to zamerio, ali nisam rekao da je najveća kurvetina. Smekerčina, ali u pičku matina. A dobro, Miksi, ti imaš svoje mišljenje. Dobro, da se znamo čas vesti. Peju koji se grlio u krevetu. Vaša priča da se svađate s Miljanom ili da pričamo o vašem odnosu? Pa ne, pa evo, ubacuje se i ovaj tamo najbolj. Ja govorim, samo ne svađam se ja s njom. Ajde da čujemo šta je problem vašeg odnosa. Pa problem je, kažem ti, Milane, u tome, zato što, eto, danas smo pričali. Ona jednostavno kaže meni da ne bi volela da ja budem ni sa jednom devojkom, ali kao, znaš, da nemamo mi sad trenutno ništa. Znači, to je ograđivanje, da jednostavno ona mene tu šikanira, da ja sad ne mogu da uđem ni sa jednom drugom devojkom, a da ona ima sloboda prostora da ovde može... Ti kapiraš na tebe ljubomora, nisam. I na gasu za ljubomora. Što? Nisam na gasu za ljubomora, nego jednostavno, mali Uroš je rekao da sam ja ovde paravan i gura. Da, da, i govori mi svoj... Ali šta te briga, šta kaže Sofija Uroš? Ja sam to pričao. Korda. Milane, ja imam prava da popričam s njom. Ako sam... To sam lupio. Ako sam iskren prema njoj, ja ću da kažem sve što mi smeta. Nije mene, ne bi ni bio čas u kadu. Dobro, da mi nešto ne smeta, da prećutim, onda ne bi bio iskren. Ne smetaš ti meni, brate. Nego je poenta u tome što on rekao, usto je mali, Uroš Tanić. Uroš Tanić je rekao, ja sam rekao... Da, zamisli, zamisli, evo to ne znam da pričam. Da, to je on Miljanin potrčko i onda usto je rekao to na nominaciju. Ne, on samo nalazi izgovore. Ja sam rekao da ona nije zaljubio njega i on kaže, Sofija mi rekao. Nikad nisi došao, brate, Njuk. Ja nikad nisam bio na tebe ljubomoran. Mi se kapiraš. Sofija ima pravo da kaže to. Ne, brate, nešto. Sofija ima pravo da kaže, ali ne moraš ti to da uvažiš. To je izgovor, ovo što je Sofija danas rekla, to su sve njegovi izgovori. Da sam ja nekad slušao da pošao. Izgovori, da ne bude stobno izgovori. Ne, izgovori. Kako ona može meni da ljubomoriš, što onda nekad nekako kod mene ukrije? Da ja nemam emocije, jer ja u stvari kao sam ti, on je meni samo paravan do tog nekog momenta i ja nemam nekakve emocije prema njemu. A čekaj, kako se ja nisam izrazio? Stvarno lud. Pa čekaj, kako se nisam izrazio? Jer mi imamo neki, znaš, neko na svijetu. Ja sam rekao da imam simpatija prema njoj. Kako se nisam izrazio? Nisi dobro tata naučio školu. Moram da ponavljam. Pa nisam, moj tata razmišlja mozgom, ja razmišljam srcem, izvini mi. Izvini mi, izvini što nisam naučio da razmišljam ovde kako se igra reality. Izvini, stvarno izvini što nisam taka, što nisam še, što ću da ukažem ovde sve i da sebe ponizim i nju, i uvek, to sam ja. Ti ne ponižavaš sebe nego nju. On se pravda Miljan i nju, sa mnom ne razumije. To se ovako gleda tu, ja sam bio grub prema njoj. Na koga što ti ovo adresa, adresa ti je ena.
čovjek. Jednostavno, ja i Ena ne možemo da budemo nikad ovde u vezi pod ovim pritiskom, po svemu ovome. Zato što ti podležeš pritiskom, tako? Zato što sam ja devojčica, hvala mi. Dobro, nisam ja to rekao, nego ti podležeš pritiskom. Ti podležeš pritiskom. Ne, nego jednostavno i ja i ona podležemo pritiskom. Da ja mislim da ona lažov, da ona misli da sam ja lažov. I to je to, eto. To znači da vi želite jedno drugo, a ne verujete jedno drugo. Najpametnije se da raziđemo i to je to. Ja ću da budemo u okej... Dobro. Da budemo u okej odnosu i to je to. To je najbolje. Jer jednostavno, ja neću njoj da sad dajem ovde lažnu nadu da ona sam misli... Dobro, slušaj, pričaj sa mnom. I Miljana može da obacuje. Pa da, ja pričam... Nećeš da daješ lažnu nadu. A šta si do sada radio? Da, šta je do sad radio? A vidiš ti. A jesu, šta si do sad radio? A šta si ti? Ako sam juče krenuo da te poljubim, šta si ti? Nemoj snimaju kamere. Zamisli da sam te poljubila. A poljubila se Smunjo. Znači onda ti razmišljaš. Razumeš, poljubila se Smunjo koji te ne zanima. Pa ja se zato sam hteo, šta? To je Milane, reality. Pa će ovde da se priča malo o njoj i Munji. Pa ti nisi reality, osvanči. Pa nisam ja. Pa nisam, izvini, Zvini, ja sam smuda. Zvani će ni od prezu tri dana im trajala. Nema muda i... Šta mi znači to? Nema, nije. Neću da se ljubim sa njim dok ne budem 1000% sigurna u njega. A to se ljubim, prišla se ljubimo. Dva puta si htjela da me poljubiš. Što tad? Eto, viš šta priča. Pa nije, eto, sad se smeješ. Pa smijem se, ne mogu da verujem. Zato što si bezobrazna. Da si sinoć rekao, neću to da kažem. Zato što si bezobrazna. Ja to ne razumim. Majke mi, bezobrazna si. Sve bacaš na mene, sve mene ovde batiš, ideš placiš, praviš. Ja te platim. Ja ne želim to da doživljavam ovde. Ja sebe ne želim da doživljavam ovde. Jer ti ovde kažeš da čekaš samo moju nominaciju. Da, čekam. Da ne želiš da vidiš da ja ovde budem ni sa jednom drugom devojkom. Da, zato što mi je stalo do tebe. Ja sam ja tebi nekad rekao za nešto. Juče sam te... Pitao, ti si rekao da si tužna zato što se Luki ono desilo, a ne zbog mene. Pa nije poenta u tome. Šta zbog tebe, viš da opet, e vidiš? Pa nije poenta u tome. A zašto mi onda ne kažeš da... Zato što prebacuješ krivicu, zašto ja sam spavao s ovom devojkom. Jesam, ležala je pored mene i... Nije, tačno, grlili ste se, nije samo ležala pored tebe. Otkud ti znaš da ga nije pisala? Ne razumem te. Ja sam joj rekao da... Šta tebe boli dupe, da smo mi u vezi ili... Da smo se par puta zagrli. Kako se zove naš odnos kad vidiš ovde da svi pričaju o nama? Jel kapiraš da tu onda nešto postoji? Da li je to sad veza ili šta je? To uopšte ne treba bude tebi... Dobro. Ena, nije ti kriva Ivan. Ne grli se, ja se nisam, ja sam ovdje radio svoj srce. Ispre tebe, odnosno. Ja s tobom tad nisam bio u dobrim odnosima. Ti si otišao se ljubiti. Da, rekao si mi sinu da sam ti nedostajala non stop. Jesam, ja kažem nešto kad mi neko nedostaje. Ne mora da znači kao što sam rekao da si dobra za mene ako mi nedostaje. Svako ovdje kaže komu nekad mu neko nedostaje, neću da odaje. Isto i ja za tebe, tako nisam dobar. I to je to. I tu je gotova tema, Milan. Sve sam mu sinoć rekla, zna sve. Jel jednostavno ne možemo... To što se ograđuje, to uopšte ne znači da misle da je... Videli smo već 3-4 puta da je tako, da jednostavno ne možemo da uđemo u kolo... Važi i gotova tema za sva vremena. Tako je. Ja više ne odgovaram na pitanje o ovom dečku ovde i to je to. Nemam više odgovore, nikakve na pitanje o njemu. I šta sad vi, kao zbog drugih komentara ćete prekriti ovo? Zbog drugih komentara, ne, to je njemu samo izgovor. To je samo ovde mala stvar koja ona... A zašto izgovor ako se on njoj sviđa? On se meni sviđa, ali on ne osjeća ništa problema. To je što ona se, njoj se sviđa on. Ali s obzirom da je Ena rečita, elokventna, da nema dlaka u jeziku, da se suprotstavila celoj kući i da je htjela ona to ili ne htjela u svakom odnosu koji dozvoli, glavna tema. Ja nisam onda pravio duže reality da bi se svađao s drugim ljudima. On je ta muškarčina na delu, što bi rekla tebi. Miljana, ti znam da gledam neke normalne stvari. Sedi na dve stolice, imala sam ja takvu devojčicu. Sedi, odnosno mi je to. Nemoj da komentariš, samo kad su pitanja vezana za nas dvoje ustani, sedi, čuti moje drugove, nemoj da ti je palo na pamet. Što si sa suci, si da je bavno? Pa ljubi se sa mnom, pa ćeš sutra to šutne moda za celim stolom, da kažem da mi nisi za mene. Ona je veća muškarca u ovom odnosu, ona je muškarac u ovom odnosu. Hvala Bogu, pa se nisam poljubila, što bi te sad ovde zakačila za ovom. Iako je on i kulturan prema meni,
ljudi uvek me pita kako sam i da li mi treba nešto. To ne znači da ja ne treba realno da prokomentarišem situaciju koja je očigledna i koju ja vidim. Znači, ograđujem se od nje, ja ne sam Milane da li si gledao pitanja novinara. Jer kako nisam. Ko je najviše to dan bio? Petak. Petak, tako je. Ko je najviše na plu ovde? Pa upravo ta njena simpatija, upravo taj ko se njoj dopada, ustaje ovde i potencirao na svim njenim manama, izgovarao sve što ona govori drugim ljudima, a nikada nije rekao, pa čekaj, i ti ljudi govore njoj to i to. Razumeš o čemu ti pričam? Tako da on je spreman da podlegne pritisku, jer je ena borbena, labica, u stanju je da se... Ko da pičeš o Teodoriće Heroić? Sve pesme se njene nabrajao. Ne, veri mi. Borbena labica, da, borben, da. Pozdrav za Teodoriće Heroić. U stanju je da se suprotstavi svima. On je u stanju da stane iza nje. On bi sa celom kućom, joj, kako si? Joj, jel ti treba nešto? Joj, šta radiš? Joj, šta ima novo? Mora prvo da se mane vrtića koji mu diriguju i komanduju šta treba i kako treba i koji najstrašnije vređuju Enu, onda imalo ima poštovanje o kome priča prema Eni, ne bi dozvolio svojim prijateljima, odnosno vrtiću da diriguje njim i da kad god vrtić ustane, on govori u pravu ste, razumeš? Njoj treba jači da je na mučkarac, oni su kao par idealan. Ja sam to prokomentarisala gledajući klipove. Preslatki su i ko kaže da nisu, ja koliko god sam ogorčena na to što Pea radi i to što Vrtić manipuliše njim, i te kako sam videla klipove gdje su mi oni preslatki, gdje se oni opusti na žuškama, pokaže neku strast i emociju prema njim. Da li je Baki u Vrtiću, deo Vrtića isto? Baki je tu neutralan. Deo Vrtića su Jordanka, Baki vas pita. Mrvica, koja naziva jednu kurvom, koja naziva jednu da se, to jeste, ova Iva što mu ulazi u krevet non stop i ostalo, a on sa tim istim ljudima sedi, provodi vreme, druži se, zamislite da ti neko nazove simpatiju ili neko ko ti se sviđa, popeli taj dečko na zanima, a ti pitaš kako si, šta radiš i provodiš vreme, automatski ponižavaš Enu. I Ena, to ti uopšte ne treba. Apsolutno treba da digne sluge, on je osetio da tebe nema, njega nigde ne bi bilo, kao što ga nigde nije ni bilo. Par pitanja gledoca, par intervjua, goruća tema sada kod Milana Miloševića, a kad te Ena bude odjebala... A gde tebe ima, molim te, tako što ćeš da napadneš Bebicu i Teodoru, jel tako? Sarađuješ sa vrtićem. To je tvoje ovde znanje. Napad je najbolja odmjena. To je ovde tvoje znanje. Nisu sada tema ni Bebica ni Teodora. Ne, pa to je pričamo, ajde. Ti mene napadaš, druže, ti meni ovde govoriš kako ja. Pa šta, u čemu je problem? Ja šta treba sad se skinem ovde gol, šta da bi ušao u temu, ne razumem. Šta treba budem fake? Pa onda šta si? Pa čekaj, treba da budem fake, šta ne razumem. Zar nisi zaljubljen u nju? Dajte bre, dajte, ne zajebajte. Zar nisi, jel ti se sviđa ili ne? Jel želiš odnosi ili ne? Takve reakcije da mi se ne sviđa. Ne, da šta mi je jutro sve izgovorio. Pa ti kaže Miljana da jednostavno nismo jedno za drugo, ali ovdje smo prvi put, 24 sata sam ovdje. Gledam je svaki dan. A šta je potrebno da budete jedno za drugo? Treba prođe neko vreme, odrađeno da se odvojimo i to je to. On hoće da bude s njom. To je to. Da se ljubi s njom. Ali on je muškarac, neka prizna odnos i vezu i onda će se ljubiti s njim. E pa ima i toga. Šta je ona, idim i dođim. Šta treba ja da dođem? Ja sam tebe oženio, Ena, pa možemo da se ljubimo. Ženi be isto. I znamo da Gevica nikad neće ženiti od ovdje. A to je neka glavna ovdje, kako bi onda ustajali i komentarisali? Možda bude 20 godina, 20 zona. Kad si ustao da je odbraniš od bilo koga? Ja se ovdje nisam ni ljubio, ni sa jednom devojk. Kad si ustao da je odgledniš od bilo koga ovdje? Kad? Ajde Čubo, zameri se s Jelenom malo za to. Kad je bilo realno, uvek sam rekao svoje mišljenje. Ne, nikada nisam. To ja moram da uzimam, brate, da branim neko. On je imao, da mene ovdje sad neko odbranio. Evo, ja me odbranio neko ovdje sad. A nemojte da vidjet ćete. Absolutno prečutirao sve. Da ti Temica odgovara pitanja i sve ostalo. On je imao za nominacije stvarno ovdje... Znaš kako bih ti ja sredila sa dva minuta? Takve reči, znači takav govor i posle toga Ja nikad nikom ne ližem.
super. Da znaš. Kako? Pa to je trebalo. Da, i onda si otišao sa mnom da spava u izolaciju, sam i gorela izolacija, super bilo. I sve je bilo super, da, top i danas ceo dan isto. I sam od jednom liku koji meni izjavljuje, evo vidi šta je rekla Sofija, to je to, ti mene lažeš kao. Ti nemaš osjećanje prema meni, ti mene, ja sam tebi samo reality. On meni to govori, pa ne, ja sam tebi samo reality. Sofija, možeš ti da se uključiš odmah? Naravno. Kako si ti vidjela da se on njoj ne sviđa? Pa evo ovako prosto, ja i ona smo provodile dosta... Čekajte ljudi dole! Ja i ona smo proveli izvesno vrijeme pijući kafu i pričajući. Svaki put kad ja nju pitam jel ti se zaista sviđa Peja, ja je gledam u oči i ne verujem šta mi priča. Ona kaže da. Baš po sebi, svom slučaju, da. U svom slučaju ne ovom, ali znam kad nešto...